Kriza stiže. Tvojoj ženi švaler noge diže. Dobrodošli u Macinu kliniku. Na najgledanijoj televiziji. Hype. Nadam se da se spremni da se zagrijemo i da terapica nekome može da počne večeras. Nadam se da ste uzbudljivi kao i ja. A i bit ćete jer imamo razne pacijente koji otkidaju za injekcijama. Oni to žele. Oni maštaju o tome. Gde mi je onaj moj laborant? Dušane! Komenzi! Evo! Ajde, ili kaj? Šta radiš? No, doktorka, nije mi dobro, ne mogu više. Šta je? Jel imaš problem? Šta je? Ja, kako? Ne mogu umrati, znači koliko mi imam ovih, ja moram prelegnem. Joj, čekaj! Koliko mi imam ovih pacijenata? Ja nemam vremena na cigaru da odem. Izmerite mi puls. Ma nemoj da pušiš, možda ti je to i škodilo. Joj, čekaj! Da neku infuziju mi date, znači šta ćemo? Ispravi ruku. Nećemo. Ne mogu. Daću ti jednu imuću. Toliko nekih slučajeva, toliko nekih beznadežnih, više mi je muka. I meni je muka. A šta da radim? Sad ću mi... Znam da misliš da se ja tu foliram samo radi povišice, mada zaslužio sam i povišicu. Dobit ćeš povišic. A, dobro, sam već bolje. Ko je bolestan danas? Šta je bio? Ko te toliko uznemirio? Jao! Pa ne znam, malo me uznemirilo, uhapsili su Seko Aleksić. Što si zbog nje uznemiren toliko? Pa žao mi, ne znam, eto. Šta ti je žao nje? Meni crno i zlatno omiljena pesma. Žao ti što je toliko ima para, šta? Pa dobro, izvući će se ona, ali... Ne znam. Šta? Pa ne mogu, ne znam. Ti žao njenog muža više od nje? Ma kakvog muža, šta njega briga, ali nje mi je žao. Ne znam što radimo sa tolikim... Ajde, dobar si. Ne znam što radimo sa tolikim pacijentima. Ustaj, polako, nemoj da te srčko strefi. Ajde da ih malo spasimo. Ajde, evo Seka, šta je njoj trebalo pevat bez dozvole da peva na crno? Što nije mogla platiti tu dozvolu? Možda nije htjela da peva na onaj drugi mikrofon. Pa dobro, ona je sama pričala to da ima neke ponude od ovih vlasnika klubova. Pa upravo to. Ali dobro, ona to sve odbijala. Upravo to. Znači neke je smestio, a? Pa nije htjela na kožni da peva. Pa eto, zato sam se ja iznervirao, vidiš. Zato je popula kazna. Vidiš da te najpoštenije pevačice najgore prođu. Da. Ali eto, i to je kao neka ona epidemija kao zove razvode. Koliko je poštena, ne znam, možda je sad poštena, ranije nešto... Nije bila. Jel imate nešto u kartonu? Ne verujem, ovdje mi piše da je imala neke moćnike, ali imali su problema sa zakonom. Pa ne znam. Nije bila nešto ona baš poštena. Pa dobro, ali vidim da su ovdje i vama ovi dosijeji, ovih naših pevačica koje su hapsili. Ali ne znam šta će tu Teja Teirović, doktorka Maco. Ona je demantovala to hapšenje. Ona tvrdi da nije hapšena u Švedskoj. Ona nije. Ne znam, mislim, ona... Pa nju je spasilo. Pisalo se. Verovatno je spasio onaj sa snimka što je snimala sa njim onaj video, nemam pojma. Znaš da ima onaj neka igračka i... Pa svaka od njih ima po nešto, sad ne znam. Mi smo i po medicinski radnici... Seka nema te vide, na primjer, a Teja ima. Pa evo Teja skoro... A Teja je znači dobro prošla, Seka nije, Seka je platila kaznu. A dobro, možda su Teji stvarno pakovali to hapšenje, ko zna? Možda su Seki pakovali ili Teji baš neverovatno. A jesi videla doktorka onaj snimak Teja na parkingu sa šoferom u kolima, malo ljubljenje? Pa i ona je počela da finansira ove... Ali moguće? Nema o neku platicu. Pa zar ne bi mogla Teja da nađe nekog pod kintom, a? Ne, ali verovatno... Evo, ovo ćemo prepišemo Teji. Ovo su znači ove pilule za osvešćivanje. Da shvati svoju vrednost, da nađe nekog koji ima novac. Nekog koji ima kao ona. Pišite recept, tražimo dalje ovima. Ali znaš šta, obično ti koji imaju novca nemaju ono drugo. Ne znaju da cene. Nemaju ono drugo. Znači šofer ima to drugo. Šofer ima to drugo. I lep dečko, zgodan. Pa lep, pa ne znam, ali snimak je bračan. Da. Mutan, kriju se po parkingu. Zgodan je, da, ali ne znam što ga nije pozvala u stan. Pa dobro, možda nema stan. Možda nije mogla da ga privede. Možda je mama bila u stan. Pa koja pevačica? Za neku pevačicu si mi pričala, doktorka, da nema stana da se hvali. Da živi kao podstanar da se hvali. Ćemo kažemo koja je. Koja? Na S. Aj, nećemo. Koje? Nećemo da odajemo. Ajmo dalje ove hapšene. Evo, Goga je hapšena pre par godina u Hrvatskoj. Goga, možda zbog velikih grudi su joj uhapsili. Pa možda, evo ona kaže da su joj pomešali sa nekom mafijom koja krade auta. Goga je uvek imala taj stil, kao neka
opasna gradska riba. Ona je uvek bila onako otresita, što se kaže, za Gogu su Sekulić uvek pričali da je kao mafijašica. Ali da li je to tačno? Mislim da nije. Po mom mišljenju možda je štiti neko ko je jak, ali mislim da ona sama ima taj karakter da ne da na sebe. Goga je onako, što se kaže, o sebi pri sebi. A evo i Daru su hapsili. Sve smo izvadili ove njihove kartone. Dara u Hrvatskoj je hapšena pre neku godinu zbog brze vožnje i psovanja policije. To neko ide uz nju, a? Da psuje policiju, da pravi probleme. To ide, to bi mogli da kažemo da je istina, da. Pa dobro, ono njeno puno košta, skupo je. Evo, za nju može ovi flaster za usta. Znači, bolje da stavi. Da ne psuje. Da ne psuje, naravno, kao ona je nama draga, Dara Zvrk, može neka vozi. Nek priča ono puno košta, ali ne ide da vređa policiju. Može, da, nećemo da vređa policiju. A evo, ja nisam ovo znao da ovdje dok nisu doneli ovi naši asistenti, ove kartone, da je Nataša Bekvalac hapšena na Ibici. Znaš ti to? Pa na Ibici obično bude svašta. Bude mnogo partijanja, bude tu kupleraja, swingeraja. Dobro, za Natašu piše da je samo hapšena što je snimala spot bez dozvole. Znači, njoj da izdamo jednu dozvolu za snimanje. Ne možemo to, ne možemo to. Možemo samo lekove da izdamo, ne možemo. Možemo da je sredimo, ali ona to mora da odradi u naturi. To ne mogu stvarno da joj... A Stoja što je hapšena zbog falsifikovanih novčanica? Isto smo to našli negdje pre neku godinu? A dobro, Stoji se može, Stoja je institucija. Stoja ima dobrog muža, znaš kako se ja ložim na njega? Pa ja sam mislila da je Stoja slobodna. A još sa onim čovjekom? Ja mislim da oni su zajedno, ali na papiru. Na kozi, da. Ali onako stariji čovjek, markantan baš. A Severinu, što je hapsila policija, jer je sestra prijavila policiji, ne znam, je to doktorka pratila? Da. Moramo opet malo da legnem. Pratila sam i to, da. Šta je tu bilo? Severina je baš neki mali što se tiče tih porodičnih odnosa. Evo, iz Severininog primjera vidimo koliko sestra može da bude zla i pakosna. Nije, ako ti je neko porodica, ne mora da znači da će ti on biti top i da će ti pomoći u nekoj situaciji. Imala je problemi sa starateljstvom. Evo pa, sad i Slavica Čuteraš. Da, Slavica i Severina, obe su našle bogate muževe. Mm. Zašto nisu našle nekog molera? Mm. Hoće, pa. Hoće pare, hoće slavu. To, znaš, to se vraća A drugačije. A bi ti, doktorka, bila sa molerom? Nažalost. Bi? Ili, nažalost, ne bi? Pa, iskreno, da ne bi, ja više volim da zaradim svoj novac, da ga imam i bila bi s molerom. Ako mi se bude, da. Što da ne? A kad pričaj ću... Bolje nego da imam probleme. Kad pričam o ovim hapšnjima, jesi ti imala neke probleme sa zakonom nekad? Pa, za mene se pričalo da jesam imala. Znaš kako, za svakom poznatom baš osobom se priča. Ali nije sve tačno? Obično, mene dosta startuju policajci u zadnje vrijeme, moram da ti priznam. Pa dobro, ti to vratno znaš da rešiš na neki fin način, a? Pa nisam imala te momente, ali iskreno, toliko znam informacije neki da mislim da će i mene zaposliti kao inspektorku. Mogla bi, to mi je možda sljedeće zanimanje, pazi. Znači, medicina ti se smučila? Pa nije mi se smučila, ali mislim da mi je sljedeće zanimanje da budem neka inspektorka. Znači, jer toliko stvari znam, toliko informacija znam. Iz nekih krugova, iz nekih... Znači, uskoro Macina detektivska agencija. Da, što da ne da. Pa i ovo slično, i mi s ovim našim pacijentima, ovo kao detektivi. Moram da im tražimo neke rešenja, neke alibije, nešto. A Elektra Elit, šta je s njom? Pa i ona je bila nešto hapšena, ko zna, ko će da ih popamti. Evo, na spisku nam je i Ceca, zbog one nanogice, mada šta tu je previše duga priča, celo radno vreme bi nam prošlo. Da. Ajde, nećemo ni to da diramo, previše je dugo. Ajde, mene zanima, evo, bio je sad nedavno kod Tanje Savić incident na nastupu u Mostaru. Neka masovna tuča. Zbog čega je to bilo? Ko zna? Znaš šta, možda zato što ona ima neke balade, onako, malo... Pa pogodila ljude, pa su morali da počeli da lome po klubu. Pogodila je ljude i onda su počeli da lome i ono... Nisu mogli da plaču, nisu imali suza, onda krenu da se biju. Pa dobro, nije to jedino, evo, prošlo je nekod Prijovićke bilo. Postoje u medicini ljudi koji nikada ne plaču. Koji su onako, da kažemo, koji deluju da plaču svaki dan kad ih vidite, a oni inače ne plaču. Ali samo malo više idu u WC, naravno, na malu pauzu. Ajde za te Tanjine fanove koji ne mogu da plaču, imali neki lekovi za to
kao što postoji za izmokravanje, da postoji za isplakivanje. Pa evo i Tanja Savić ima tog mlađeg, on je baš onako... Pilota. Što se kaže, ali ja njega volim da zovemo Tanje Savić, ovog dečka šleper. Zato što on, gdje god vidim Tanju, vidim i njega. Pa kako li je taj dečko stvarno na toliko šleper, para? Dečko šleper, ja ne volim da imam dečka šlepera. Zašto? Pa to je, više se šlepa uz mene nego kofe na aerodromu. Da stvarno taj Muhamed ima toliko para? Nema on para, on se šlepa u stanju isto. Stvarno? Pa da, danas obično vidiš žene uspešne plaćaju mlađe muškarce. Kao imamo onu, kako se zove ona, Verica Rakočević. Mm-hmm. I ona isto ima mnogo para, našla mlađeg muža i super funkcionišu. Nema tu ništa loše. Odmah da kažemo, nema tu ništa loše. Možete da imate mlađeg muža, ali očekujte da... Da ga plaćate. Očekujte da ćete da budete u bankrotu. Ja, pa nije valjda ono bankrotirao, neće. Ali nije loše. Bolje da žena, ako je bogata, da ima mlađeg muža da ga plaća, nego da nema žena para, a da nju čovjek plaća. Nekako onako, žene su moćnije po tom mom nekom mišljenju. Ali više možda je tad udare muškarce kompleksi. Pa, pa neka. To je dobro za mozak, dobro je za... A što se tiče te razliku godine, je li bolje, evo recimo kao Goca Tržan i Raša, kad je žena starija, ili bolje kao Haris i Melina, da je muškarac stariji dosta? Pa bolje kad je... Bez starca nema udarca. Znači, Haris je imao ozbiljan udarac za Melinu. Ali nisu uspjeli? Toni nije nešto stariji bio od Dragane. Onda, da, imamo Gogu. Goga je verovatno bila profesorica svom mužu. Možda profesorka muzička? Da, ma ima tu svašta. Ja, šta ćemo s ovim reality parovima da radimo? Evo ovdje nam je karton Bebice i Teodore. Šta njima da kažemo? Nešto mi nisu zanimljivi, iskreno. Bebica se proslavio preko Miljane. Uh-huh. Dobio je sad malo parice, pa sad ga malo slava pukla. Ali mislim da ovo sve što radi u realitiju je sve zarad realitija. Pa. Tako da... A kako je ovo Teodora? Ja uopšte ne pratim to, doktorka. Evo, nemoguće, nisu stavili njihovu kartonu. Nemoguće da onoliko volio Miljanu da je prebolio. Sve su to foliranti. Sve su to foliranti, sve rade zarad realitija. A što ima novo kod onih Maje i Stanislava? Jedino sam njih zapamtio i Ša. Pa evo, šire bakterije. Meni je javljeno da pošaljem hitnu službu u reality. Kaže, Maja je proširila bakterije zato što je promijenila i Filipa i Bilala i ovo kako se zove. Dugačak je spisak? Dugačak je spisak. A dok mi nemamo toliko lekova koliko njima potrebno tamo u tom realitiju. Mislim, i lekovi ima koliko ste vidjeli, toliko nema. Dobili su one, kako se zovu, joj, ne smijem da izgovorim to, gledaoci će prebaciti kanal. Ima jedna baš ozbiljna bolest, polna, joj, ne smijem to. Da li je stvarno takva situacija? Život. Mislim da ćemo mi, ako mi doktorka rešimo njima, pomognemo, mi ćemo da bakrutiramo. A jesi ti čuo da su Ša i Miona naletili na njihovu tu tečnost? Stvarno? Od Stanislava i Maje, da. Ne, ja vam kažem, ja to ne pratim, čisto ovako malo. Na njihovoj posljedini je viđeno, da. Ja čisto malo, eto, pošto su nam tu kartoni, pa moramo. Da, ja uopšte ih ne pratim. Što se dešava sa Ša? Je li dalje onako besni? Je li dalje ludo? I dalje je lud, i dalje takav. Pa ne. On će na kraju da ostane sam, ja mislim, Ša. Stvarno? Pa naći će se neka. Vidiš, uvijek izvise ti muškarci stariji koji jure mlađe. Mm-hmm. Uvijek oni izvise na kraju i Ša će da izvisi na kraju, verovatno. Pa dobro, oni Harisnik su druženik, traže neke ali mlađe mislim zajedno. Mislim da će Maja i Stanislav da opstanu. Stvarno? On je po meni do sad jedan od najboljih joj izbora i mislim da će biti da li će on teti nju da trpi? Da li će on da pređe preko svega? Ja sam čula da je on baš, mislim, nije toliko imućan, svako kuđe u reality nije toliko bogat sigurno, ali mislim da će on moći da je snadbije. Pa, ne znam da li će Maja teti da se smiri. A šta ćemo Aneli da pripišemo? Šta njoj dati? Joj, Aneli je počela da snima filmove. Vidjeli smo. Nema njoj pomoći. Ona i Jasmin, Barabar, što se tiče filmova. Oni su isti, da. Neku kategoriju kad bi... A jesi vidjela, Jasmin je prozivao nešto, Maju Nikolić kačuje neke njene provokativne slike. Šta kažeš? Maju Nikolić, ovu našu pevačicu, prozivao Jasmin, kačuje njene slike. A, kačuje njene slike, bravo, da. Pa što bravo? Nije lepo to. Pa nije lepo to, ali možda se potajno Jasmin loži na starke. Pa... Možda mu je mil kategorija, on prelazi da snima za mil kategoriju, Jasmin, pazi što ti kaže. Znači on je Neli... Idi slobodan, se oporavio si se, idi sada. Malo mi je bolje, ali nema doktorka teško ovim našim pacijentima da nađemo lek. Idi. Idem, previše sam radio. Idi, ajde, polako, vidimo se uskoro. Odmori se, ajde.
Za vas, drage moje, imam savjet kako da procijenite iz kompleksiranog lika. To ćete prepoznati tako što često se slika sa Tompusom na Instagramu i često kupuje Tompuse, nosi Rolex na ruci. Rolex može i da se iznajmi, može Rolex da bude i fake, ne mora da znači da je pravi. I plaća sićom u lokalu. Kada znači, izađete u restoran, u kafić, obratite pažnju čim vaš dečko plaća račun. Tu ćete sve vidjeti. Verujte mi, vide se jako, jako puno nekih stvari da se kasnije ne bi zeznuli i onda ćete vidjeti da niste naša baš toliko bogatog muškarca jer sve može da se iznajmi, ali ako vadi siću i blamira vas, bežite od njega. Da li reality pravi od nekih likova bitne likove, poželjne muškarce? Nažalost, u većini slučajeva da. To ne možemo da sprečimo. Svi su poželjni u realityju, ali kada napuste reality, bit će niko i ništa i niko neće da ih zaposli. Tako da, sve što je lepo, kratko traje, tako i ova naša emisija. Bilo mi je zadovoljstvo. Za kraj imam jednu pesmicu za vas, dragi moji gledalci. Ja sam maca malo mače, svaki oženjen bi da me cmače. Kad oženjen ti si, macinu kapričozu probao nisi. Uzmi svoju ženu, pritisak joj skače, tu je macina klinika, dijagnozu daće. Laku noć i prijatno, vidimo se sljedeće nedelje, ljubim vas, idem.